dan, srećen rad. Hvala, srećeg mali. Kako ide posao, jel ste se umorili? Nismo, pa, iskreno, umorit ćemo se, verovatno. Ako Bog da. U većini priča iz našeg serijala govorili smo o zanatima kojima se budućnost ne smeši. Za razliku od njih, sledi priča o porodičnom poslu koji ima ko da nasledi. Naime, porodica Hodža rodom iz Broda na teritoriji opštine Dragaš ćevapdžinicu drži još od 70. godina prošlog veka. Iako su mesto boravka menjali, posao nisu prekidali, a zahvaljujući predanosti i kvalitetu, svuda su bili na dobrom glasu. Pa ja sam učio od oca, otac se bavi znači od 76. godine. Ja sam počeo kao klinac, znači da pomažem da skupljam tanjire ili da perem, znači tamo nekih sa nekih 11-12 godina. Znači od 76. se bavimo ovim zanatom, ovde smo, znači do rata. Posle rata smo, znači od 2002. smo ovde u Račenici. Radimo tu sa Burazorom. Tu su i radnici koji su stalno sa nama. Marko je čak ovde 20 punih godina. Za uspeh u poslu presudan je kvalitet mesa i receptura po kojoj se decenijama prave ćevapi, u čijem ukusu podjednako uživaju i redovni kupci, kao i slučajni prolaznici. Koliko dnevno proizvedete ćevapa? Koliko kilograma mesa potrošite? 40, 30 do 40. Toliko. Ceo proces brzo traje. Traje brzo, Boga mi. Za 15 minuta, 10 minuta, pustam jedno. Napravim jednu tepsiju. Čevapa. Kad hoću brže, a kad se umorim, malo teže. Je vam trebalo dugo, da kažem, da savladate, da budete vi zadovoljni? Ne, od davno mi je ovo... Pa ne znam šta da vam kažem. Navika ješte, stvarno navike, sad i snajke treba da učim, da oni rade, ja stara sam. Jel su zainteresovane snajke? To ješte može, nego jedna mi je frizerka, druga ne rade ništa, domaćica i ona će da preduzme. Meso se sprema, znači za ćevape uvijek dan ranije. Meso se u mikseru sa tim dodacima vrlo minimalnim. Onda se prebaci u frižderu, bude tamo 24 sata. Evo sad kao danas uzima se taj kesa koji stedi meso. Ubaci se u mikser, meša se još minut i po recimo. I onda iz ovog miksera ili direktno u ovaj top za ćevape. I to se sve ručno puno ove tace, znači ručno se prave ćevape. Malo je proces sporiji, ali navikli smo, tako da nije strašno. Dobro začinjeno meso stiže do roštilja, a kada je posao koji se voli u pitanju, lakše se podnosi i visoka temperatura tokom letnjih meseci. Mušterije su uvek na prvom mestu i pripremljene porcije već stižu do njih. Pa ustajanje u pola pet, ovde sam oko 10 do 5, znači paljenje roštilja, spremanje pljeskavice, salata do 7, 7 i 10, onda od 7 i 10 budemo u radionici, znači do 8, 8 i 10. Imam pauzu sat vremena do 9, onda se vraćam, jedan dan sam do 3, sledećeg dana sam do 12, sa pauzom od 12 do 3 i od 3 do pola 9, 9 uveče. To je znači stalno sad, nedeljom ne radimo, znači kao što sam rekao malo pre. Inače, 20 godina smo radili bez pauze, bez slobodnog dana, možda se kaže, tako da... Jedino što leti, ono, idemo na odmor, 15-16 dana, to nam je pod obavezno. I zadovoljni smo, radi se, mušterije su zadovoljne, nismo imali nijednu kritiku, do sad za ovih 20 i pre toga još nekih 17, 18 ili ne znam koliko godina, tako da... Sad za sad je sve u redu, nadam se da će to da potraje,
A da li će neko da nastavi tradiciju, to ne znam, o tom potom, vidjet ćemo. Imam jednog sina, nadam se da će možda on da nastavi ovaj zanat, ali o tom potom vidjet ćemo. Vrlo je malo mladih zainteresovanih da uče bilo koji zanat, nažalost. A ja unazad nekoliko godina stalno drugovima govorim da će doći vreme, znači zlatno vreme za oni koji imaju neki zanat, tako da vidjet ćemo. Znam da sam u pravu, znači znam da je sve manje mladi koji hoće da uče i onaj ko bude rešio da nauči neki zanat, bit će gospodin. Koliko je zahtjevan? Pa jeste zahtjevan, ima puno i odricanja, znači ceo dan u radnji, od rana do jutra, znači ono, plus obzirom da radimo sa mesom, znači tu treba biti vrlo pažljiv. Videli ste u radionici, znači imamo 4 friždera, sutra ili prekosutra nam stiže još jedan duplo veći od onih, za svaki slučaj čisto iz neke preventive, da bi bili osigurani, da neće nikad ništa da se desi. Do sad se nikad nije desilo, ja se nadam da neće, a vidit ćemo. Jeste zahtevan posao, mislim, nije lako, pored roštiljana, 50 stepeni ili ne znam već koliko, 60, ali mora se raditi. Na šta najčešće morate da obraćate pažnju? Pa uglavnom najviše samo na robu, znači, samo meso, znači. Mora, znači, da budu uslovi gde se meso odlaže, znači, da budu, da ne kažem, idealni, približno idealni. I to je, znači, najveći problem. Sve ovo ostalo se ne kvari, tako da nije strašno. Znači, jedino to meso zbog kojeg i mušterije dolaze, znači, na kraju kraja. Ne dolaze ni zbog sokova, ni zbog jogurta, čisto zbog tih ćevapa, znači, tu najviše se pažnje tu obraćamo. Pored kvaliteta mesa, podjednako je važna i higijena, jer kroz ovu radnju svakodnevno prođe veliki broj ljudi i proda se veća količina mesa. Ja kad završim ujutru i ja to počistim, onda i Keva kad popodne ili predveče ona obično radi i ona to počisti obavezno. Tako da higijena mora da bude ovo što se vidi iz priloženog, mislim, trudimo se da bude na nekom normalnom nivou. Recite mi, spremate junetinu, ili tako? Da, spravo junetinu, da. Samo junetinu. Je li teško doći u današnje vreme do kvalitetnog mesa, kao što ste rekli, jer kvalitet je neizvestan? Pa jeste, zato i kod nas nekad kvalitet varira, znači par dana budu ekstra, pa bude malo onako. Nisam ja onda nešto prezadovoljeno, ali nije ni on kriv, znači ni taj koji nabavlja te bikove konkretno. Hoću kažem da ponekad i njega zeznu, pošto kupuje na veliko, pa sve je stvari iskrene, znači kako se hrane ta stoka, kako se hrani ta stoka, od toga zavisi i kvalitet mesa. I možda je to dobro što nije baš uvek isto, znači 100 godina isti kvalitet, ili to nije neki papir pa da isečemo ili ne znam, napravimo milion flaša koktel ili Coca-Cola i to budeš miran za 100 narednih godina, znači ono, varira, nekad bude više, subotom je manje, ali uglavnom to je taj neki prosjek, znači 30 do 40 i zadovoljno sam, mislim, dakle, radi se i sve to. Moje mišljenje je da je samo kvalitet, pošto znači 76. kad su počeli, to je taj recept, a vi ste videli da mi u radionici imamo samo mikser i taj mali top za pravljenje ćevapa, znači ništa nismo sakrili od mašina, to je tu svakodnevno, možete da snimite, znači samo kvalitet, kvalitetno meso i nema tu puno dodataka, znači može svako da uzme ćevape da odnese na analizu da ga odkoće, tako da bez problema. Čiste savesti, znači baš ono, radimo najpoštenije. Meni se čini da smo baš najpoštenije. Prirodni sastojci, kao što je vaša mama maločas napomenula. Ništa, kao što bi svaka žena možda stavila malo brašna i soli. Još jedan, neću da otkrijem, eto to je možda malo soda, ali to je vrlo zanimljivo. Znači baš ono, najčistije meso. Napomenuli ste malo čas recimo da u ćevape ne stavljate luk. Luk nikada. Možda da kažem i neki... Da, pa jeste, pa duže traje meso svežije kad nema luka u ćevapima. A za pljeskavice onda se vrlo sitno secka, znači baš sitno secka luk, onda se malo jete i bibera crnog i to je recept za pljeskavice, mislim, eto.
Ali tajna uspeha znači samo ekstra meso, znači kad ono stigne da bude ekstra, to je ono najbitnije. Pošto dobijemo mleveno meso, znači imamo taj mikser veliki, imamo još jedan u slučaju da se jedan pokvari. I onaj mali top za, ona punilica za ćevape, znači eto, ta dva alata i one tepsije ili one tacne velike za ćevape, znači to je najpotrebnije, ništa drugo osim toga. I frižideri, znači ako i njih računamo u alat, a vrlo su bitni, da ne kažem da su najbitniji frižideri. To je sve, znači od alata, ništa više. Radite i leti i zimi. Radimo i leti i zimi, pa radimo podjednako i leti i zimi, tako ono. Leti budemo na odmoru 15 dana, znači to je tradicionalno od 1. augusta do 15. ili od 30. jula 31. Znači ono, 15-16 dana budemo na odmoru. I zadovoljni smo, jednostavno mora da se radi, tako da nema drugi. Gde god da čovek ode, mora će da radi, tako da mora da radi u stvari. Cene rastu skoro svakodnevno. Inače, jeste isplativ posao, znači ajde, sad ću iskreno da kažem da neki procenat zarade otprilike oko 30, pošto videli ste da ništa ne mućkamo, ne meljemo, ne dodajemo ništa. Znači, najpoštenije radimo, to je ta zarada nekih od 30 do 35%. Znači, jeste ima puno tu truda i rada, ali tako smo navikli od početka i mi drugačije ne znamo da radimo, osim tako pošteno, da kažem, znači, ono, bez ikakvih prevara i mućkanja i ne znam što znači. Imamo tri radnika, dobro, bilo je zainteresovanih momaka koji su hteli, možda ne previše ozbiljnih, ali bilo je, javljali su se neki koji su tražili posao, mada i takvih sve manje i manje, to je generalno problem svuda u svetu, znači ne samo u Gračanici ili u Beogradu, ili, znači bukvalno svuda u svetu je problem sa radnicima. Ne znam šta se dešava, neki fenomen, neće mladi da rade, ne znam, radit će, verovatno. A recite mi, samo ćevapi, ćevapi je, da kažemo, ovde u Gračanici, vi ima još jedan, znači, najpoznatiji su ćevapi, je tako, iz Dragaša, Prizrena, ili ima, šta je sa tim, da kažem, tamo, da li se broj tih ćevapčinica povećava, ili smanjuje, ili, da kažem, taj broj približno? Taj broj stagnira, znači, isti od kad ja znam za sebe. Možda se, evo, recimo, konkretno Dragaš otvorila još jedna za ovih 20 godina, recimo, zadnjih. I sve to. Pa ti koji rade i obično oni, ako neko ima žensku decu, onda se malo teže i tradicija nastavlja, tako da je i to jedan od faktora koji utiče na nastavak tradicije. A vidjet ćemo šta se dobro. Uglavnom rad muškarci rade, jel' tako? Da, uglavnom rad muškarci. Pomažu i žene, ne kažem, ali evo videli ste i malo pre da ja sa mojom majkom radimo, znači paralelno, zajedno, ona meni pomaže, ja njoj. I nadam se da će i žena uskoro da priskoče malo da zameni majku. Radi žene i po drugim ćevapčinicama, neke recimo u Dragašu isto one pomažu u spremanju te robe. Za razliku od većine majstora u svom poslu, Hodže svoju recepturu ne drže u tajnosti, ali napominju da je bitno da se zanat uči od onih koji se dugi niz godina njime bave. Isključivo ako dođeš kod majstora, škola baš za ćevape nema i ima verovatno hiljade recepata, tako da jedino ako se dođe u neku radnju ili u neki restoran, jedino tu da se nauči. Znači ovako neka škola nisam čuo, nije to neka velika filozofija, niti neka tehnika, niti ništa, znači samo eto pošteno, nek bude manje zarade, nek su svi zadovoljni i to je najbitnije. I ne može niko da se obogati preko noći od ovog posla, niti se neko od naših koji se bave ovim 100 godinima, ne mogu da kažem za njih da su neki, ne znam kakvi, bogataši, pa su otvorili desetine ćevapčinica i sve znači. Za neki najnormalniji život, da. I za neku malu ušteđevinu, da, znači, možda se živi normalno, ali ima posla. Moje mišljenje, znači, evo, ja polazim od moje ćerke koja je, ona je prva, znači, ona je prva godina srednje škole i nju povremeno teram, recimo, da nauči neki zanat, pa makar i frizerski, i to je vrlo isplativ. Još kao mala pokazivala interesovanje pletenje pletenice i ne znam šta tamo, nekih gluposti, kao mala.
pa sam i njoj često govorio da ode negde na sat, dva, čisto da nauči, a molim sve mlade, znači ovom, na ovom svetu da mora neko da nauči zanat. Stiže zlatno doba zanatlijama, znači ja sam ubeđen u to. Evo ja sam, znači, ono, završio fakultet, ali sam se opet posvetio ovom postu, zato što je takva situacija bila onda, znači, samo što sam završio, počeo sam mesec dana da radim u elektrani, počeo je rat, ja se onda nisam vratio, znači, vratili smo se starom zanatom. U suštini može čovjek da ima i dva, tri fakulteta, nemam ništa protiv toga, ali nije loše da se mimo toga ima i neki zanat, jer nikad se ne zna u životu, živimo gde živimo, tako da, bilo bi poželjno da mladi, znači ono, nauče neki zanat. Ima li ovaj zanat budućnost? Pa ima, ja mislim da ima. I bit će, znači, meni se čini da u poslednje vreme sve manje i manje deca, recimo konkretno mladi jedu kući, više koriste, da kažem, brzu hranu. Polazim od moje porodice, znači ono što je nekad žena kuvala ili pošto kuva i dan danas, ali deca sve manje i manje to jedu, znači, ja mislim da ima perspektive i budućnosti, tako da još da nazivamo radnike da rade i bit će uspešan. Mirisu ćevapa sa roštilja retko ko može odoleti, a veština majstora iz porodice Hođa u Gračanici dobro je poznata ne samo meštanima, već i ljubiteljima dobrog zalogaja iz čitave okoline. Evo i sad sam došao da kupim ćevape i pitarke. Ovo je jedna dobra stvar, znate, da se ljudi koji dolaze i koji idu zaponeti i tako, mora nešto da jedu i tako, pametna stvar. Za razliku od većine starih zanata koji nestaju, za ćevapdžijski posao budućnost ima, pogotovo kada se zna da je u pitanju predan rad koji se ceni jer obezbeđuje sigurnu zaradu čitavoj porodici.